Prvo želim da zahvalim i sajmu što je to prepoznao jednog od partnera i mislim da do sada svi projekti koje smo zajednički uradili, koji su bili uspešni, a ovo će biti samo nastavak naše saradnje i prvenstveno smo želeli da na ovom sajmu budemo predstavljeni kao i kompanija, ali naravno i kao neko ko je i društveno odgovoran i ko vodi računa i o našim korisnicima, prvenstveno zato što smo na ovom sajmu osmislili ono što smo probali na prethodnom sajmu vina, to je da izađemo u susret našim korisnicima i da svim onima koji žele prvenstveno da nekome sa sajma knjiga poklone neku knjigu i da ode sa sajma knjiga sa određenom čestitkom, da to mogu da urade na štandu pošte u hali 1, a takođe i ukoliko ne žele i ukoliko imaju veliki broj knjiga, da te knjige pošalju sebi na kućnu adresu i da tako ne vuku ih sa sobom, ako mogu tako figurativno da kažem, već da sebi olakšaju i da mogu što više knjiga da kupe na ovom sajmu i sve to mogu da urade po promotivnoj ceni od 300 dinara. Takođe, ono što je bitno, to je da smo osmislili za naše najmlađe jednu umetničku školu i to da naši najmlađi, a naravno mogu i oni odrasli, da im se pridruže, da vide kako i na koji način se osmišljavaju poštanske marke, kako se slikaju poštanske marke i da nauče nešto više kroz tu radionicu. Ono što je takođe bitno, to je da smo osmislili i dosta pogodnosti za nove naše klijente koji mogu to svakako na našem štandu da saznaju i da imaju više informacija o tome, obzirom da Pošta Srbije se nalazi u fazi i u eri digitalizacije i svakako je osmislila mnogo novih usluga. Mislim da je najbitnije i najinteresantnija za naše korisnike jesu paketomati koji će uskoro biti do kraja godine postavljeni na 420 lokacija širom naše zemlje, a predvideli smo i da, a ukoliko bude bilo potrebe, da njih bude i daleko više, obzirom da se radi o tome da su to mobilni paketomati koji mogu da budu faktički postavljeni gde god to naši korisnici žele i gde za to ima potrebe. Ono što je bitno, to je da u jednom posebno dizajniranom delu u hali 1 gde se nalazi Pošta Srbije, 25. u 17 časova ćemo proslaviti 85. rođendan zajedno sa sajmom i promovisati poštansku marku koju smo tom prilikom i želimo da je promovišemo i da je objavimo, a 26. u 17 časova, ovo što je i sada najavljeno, jedno izdanje koje je specijalno izdanje u kome je učestvovali Pošta Srbija, to je monografija o našem književnom velikanu Dušku Radoviću, na kome će govoriti i Matija Bećković, bit će upravo na štandu Pošte Srbije. Tako da vas pozivam da, naravno, svi posetite i pozivam i naše i korisnike i građane da dođu na sajam knjiga, to je najveći sajam i mislim da je u ovoj godini vrlo bitno da dođemo i da faktički posle dve godine i slogan koji smo mi u Pošti Srbije osmislili, a to je da se knjiga vraća kući kroz Poštu Srbije, faktički promovišemo i na neki način i proslavimo zajedno sa sajmom ove godine.